U ime Oca i Sina i Svetoga i živonačalnog Duha. Izvolite sesti. Najljubljeni, koliko se radujem i koliko se srce moje raduje u meni, što se evo nalazim ovde u ovoj vašoj čestitoj sredini pod novim i srećnim i Bogom blagoslovenijim okolnostima. Kakva je to milina dolazeći ovde i prilazeći ovoj vašoj velikoj svetinji u Northportu, kada su zablistali kubeta iz daljine, kubeta koje svedoče o vama i o vašem prisustvu, odnosno o prisustvu živome Bogu ovde u Northportu, Bogu Trojici, Otac, Sin i Duh Svesveti i živonačalni. Na današnji dan slavimo velikog srpskog svetitelja, prvog srpskog patrijarha Joanikija. Slavimo uspomenu na njegovo upokojenje na današnji dan. Zašto je Srbima trebalo patrijarha? Zašto je bilo potrebno da se uzdigne naša sveta crkva na nivou patrijaršije za vreme cara Dušana? Prvo, sam car je znao da ne može biti krunisan kao car, ne možemo biti carevina ako nemamo na prvom mestu patrijarha. Zašto je mesto i položaj patrijarha toliko bitno u našem pravoslavnom narodu? Upravo zbog toga što reč patrijarh potiče od grčke reči patir, a patir znači otac. Patrijarh svaki je otac svog naroda. Njegov narod ne može da se unapređuje, ne može da postane u pravom i punom smislu reči jedna duhovna porodica bez jednoga duhovnoga oca. I tako srpska crkva od njegovog uzdisanja na nivou patrijarha postala je patrijaršija, dobila je svoga oca, dobila je ono što se nama otkriva kao najveća tajna u današnjem evanđelju, a to jeste vrata kroz koja ćemo proći kako bismo mogli ući u Hristovo carstvo nebesko. Ono carstvo koje smo mi tražili nije bilo carstvo samo cara Dušana, već Hristovo nebesko carstvo koje je prisutno među nama o svakoj svetoj liturgiji. I upravo zato i iz tog razloga sveta liturgija mora da se otvori sa vozglasom blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosloveno carstvo, jer je ovo naše carstvo u okviru ove svete liturgije. Ovde caruje sam Hristos, Bog živi. Ovde je lik i Oca, njegovi sinovi, ćerke njegove, oni koji se služuju s episkopom i u tome postajemo zajedno jedna porodica, imamo svoju celinu. A celina, svaka celina je Bogom dana, jer celina znači povratak onome prvobitnom dostojanstvu s kojim je Bog stvorio nas i tražio je nas kao njegovu decu da popunimo mesta svoja, odgovarajuća mesta pripremljena za nas još i pre našeg začeća u Hristovo carstvo nebesko. I da bismo to ostvarili još ovde, na ovom svetu, nama je bilo potrebno doći do jednoga patrijarha i toga radi dobili smo svetoga Joanikija, koga slavimo na današnji dan kao prvi srpski patrijarh. Koliko sam se obradovao, najljubljeniji,
kada sam ušao ovde, u ovoj sali, odnosno u ovom datom momentu, u ovome našome hramu i ugledao ikonu svetoga Mardarija Libertyvilskog. Evo našeg duhovnog oca, nebeskog anđela i zaštitnika u Sjedinjenim Američkim Državama i u Kanadi. Prvi srpski episkop koji je ovde živeo, radio i ugradio sebe u sveti hram Libertyvilski koji je gradio svojim rukama. Poznato jeste da je bio jako bolestan, čak i kad su ga izabrali za episkopa, bolovao je od tuberkuloze, od jedne strašne bolesti i kada je totalno iznemogao pri kraju svog života, kada više nije mogao da hoda, a želeo je da zasadi svako jedno drvo oko manastirskog hrama, nosili su ga ljudi na stolici kako bi ukazao svojom nejakom rukom: posadite to drvo na to mesto, to drvo na to mesto. I zato je njegova desnica zasađena pored svakog drveta u Libertyvilu i ta naša zemlja srpska postala je velika svetinja, jer to je naša nebeska Srbija ovde u Sjedinjenim Američkim Državama. On je ugradio sebe u Svetosavskom hramu i evo danas, najljubljeniji, vi, ponosni, dični, mili i lepi moji Srbi pravoslavci, imate priliku kao ovaj veliki naš svetitelj da sebe ugradite u ovaj Svetosavski hram. Kako s radošću gledam na sve slike koje me dolaze od vašeg dragog i našeg dobrog sveštenika, oca Saše. Gledam, posmatram kako radite kao najvrednije pčelice oko ovog hrama, kako čistite, kopate, sprovodite struju, ugrađujete klima uređaj, sanirali ste zgradu načisto i ako Bog da što pre da doživimo malo osvećenje vaše crkve kako biste mogli služiti u crkvi, a zatim veliko osvećenje kada će Duh Sveti da se nastani u vašoj sredini, u vašem novom i zaista velelepnom hramu. I danas, pošto je subota, sećamo se takođe svih naših pokojnika, jer kao što ćemo se i mi ugraditi u ovaj hram, tako su se oni već ugradili u ovaj hram i nijedno ime njihovo nije zaboravljeno, jer je zabeleženo u knjizi života o krštenju njihovom u Carstvo nebesko. I dakle, u kontekstu ove svete liturgije zaista vidi se kakva smo mi porodica, jer dimenzije te porodice nisu samo ovozemaljske dimenzije, tu su svi naši preci, svi naši mili i dragi pokojnici, tu smo mi, tu su horovi nebeski, anđeli Božiji u našem okruženju, tu je i sam Hristos u našoj sredini, onaj Hristos, Sin Boga živoga, koji je dao svoje obećanje gde god se dvoje ili troje slože u ime njegovo i on će biti tu prisutan. I zar mi Srbi svaki put kada režemo slavski kolač, praslika njegovoga tela i krvi, praslika crkve svete, šta kažemo u odgovoru kada sveštenoslужitelj izusti one prelepe reči: Hristos posredi nas ili Hristos je među nama, jeste i biće. Potvrda da je Hristos ovde u našoj sredini i jeste i biće. Da ste mi blagosloveni, da svaki Božji blagoslov uvek obitava sa svima vama
najljubljeniji i da vas Bog čuva od ovog današnjeg dana, od ovog radosnog našeg susreta, onog konačnog i sveradosnog susreta u Hristovo carstvo nebesko. Sada bih zamolio vašeg novog pastira i sveštoslužitelja, oca Sašu, da priđe ovde i da primi iz naših ruku sveto evanđelje, sveto pismo, kako bi zaista ispunio one reči, da bude propovednik, da bude učitelj, da bude svima vama vaš duhovni otac ovde u ovoj vašoj zajednici, da se on raduje sa vama kada se vi radujete, da on tuguje sa vama kada vi tugujete. Međutim, da vas ukazuje na to da tuga ne može da biva bez nade i bez radosti, jer znamo da Gospod sve nas čeka i da će obrisati svaku našu suzu. Neka bi Bog blagoslovio sve vas na današnji dan, jer evo, s predavanjem ovog evanđelja u njegove ruke potvrđujem da je on vaš duhovni otac, da je on vaš pastir, da je on prvi čovek u ovoj vašoj porodici i da ste vi njegova duhovna deca, iako neki su stariji od njega, u stvari mogla bi reći da je većina starija od njega, međutim, on sa svojim rukopoloženjem stekao je 2000 godine iskustva naše svete crkve. Oče Saša, propovedaj, čvrsto drži reč Božiju u svojim rukama, uči ovaj dobri i predobri narod koji je sa takvom željom, čežnjom iščekao tvoj dolazak. Budi im otac, budi njihova nada kad tuguju, raduj se sa njima kada se oni raduju, budi sa njima u svemu i neka bi Gospod Bog blagoslovio početak ove tvoje službe s ovim mojim milim i dobrim narodom srpskim i pravoslavnim i neka bi Gospod čuvao i štitio koliko tebe, toliko i njih i sve nas. Amin. Bože daj. Amin. Na zdravlje. Ništa ovo ne bi bilo, dragi moj narode, bez vaskrslog Gospoda Isusa Hrista. I kako naš vladika ljubljen, mili, uvek voli da kaže, mi hrišćani smo ovde na zemlji da širimo radost da je Hristos vaskrsao, da je pobedio smrt. Tim putem sam se ja uputio ovde. I došao Bogu hvala, ovde ovo ništa ne bi bilo bez vas. Sve ovo što je vladika rekao, sve ovo što smo uradili ovde na hramu, uradili smo blagodareći vama i bez naroda ne bi bilo ništa, bez blagoslova našeg svetog vladike, ovde koji je naš domaćin ovde i domaćin u ovoj eparhiji i kako je rekao, ja kao sa domaćin ovde trudit ćemo se, ali samo uz vašu pomoć i zajedničkim trudom i radom, da ako Bog da, u najskorije vreme ovde zablagodarimo Gospodu Bogu služeći onu svetu tajnu gde se jedino Gospod i na jedini način čovek susreće sa Bogom, a to je u svetoj tajni pričešća, u svetoj liturgiji, i ako Bog da, idemo u susret tome i želeo bih danas da zablagodarim što su ovaj naš, da kažem, dvig, podvig i pokret ka tome podržali i svojim prisustvom, pre svega njegovo preosveštenstvo, naš sveti vladika Irinej, draga braća u Hristu, sabrani ovde sa Floride iz ovog parčeta neba, zemlje pod nebom, a to je ova naša Florida, svi ovde sveštenici, da ih ne nabrajam poimence, ali hvala im, jer i oni nam daju, Severna Karolina, da, oni nam daju veliki podstrek i ako Bog da kažem, u tome istrajemo, pozivam vas sve da sutra podržimo našu dragu braću u proslavi 50-godišnjice njihove parohije u Clearwateru, kako naš vladika kaže, u Bistrici.
ili ti u bistroj vodi. Tako da se sutra okupimo, ako može i večeras, tamo u Clearwateru i da njima damo podršku i ako Bog da ovde kao jedna porodica, jedna duša, jedno telo, kao apostoli živimo, radimo i delamo sve u slavu Oca Nebeskoga, njegovoga Sina i Duha Svetoga, molitvama našega Svetoga Vladike. Izmolajte se, Sveti Vladike. Odat Gospodin.